Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima, upravo tako kao što si najavila ispred gradske uprave. U toku su radovi na uređenju fasade. Bojan Ivković ovog jutra moj sagovornik i evo da čujemo i sve one neophodne informacije što se tiče i uređenja ove fasade, ali pričat ćemo i o energetskoj efikasnosti na području grada Pirota. Bojane, najpre dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mi smo najavili, u toku je rekonstrukcija ove fasade gradske uprave, da čujemo vrednost radova i kako ste vi zadovoljni, kako napreduju radovi s obzirom na to da pričamo upravo o energetskoj efikasnosti. U ovom trenutku su u toku završni radovi na energetskoj sanaciji zgrade gradske uprave Pirot. Vrednost ukupnih radova je negde oko 6,5 miliona sa PDV-om. Ovi radovi obuhvataju sprovođenje par mera, mera energetske sanacije termoizolacije spoljnih zidova, zamena stolarije i ugradnja termoregulacijnih ventila na grejnim telima. Očekivani rezultati u pogledu smanjenja energije su oko nekih 20% na godišnjem nivou. Ono što Srbija ima kao obavezu jeste da do 2020. godine negde za 9% i upravo radi na tome da se poboljša energetska efikasnost. Na koji način sve i država, ali i lokalne samouprave kroz različite programe i podsticaje upravo rade na ovoj temi? Grad Pirot kao deo sistema lokalne samouprave je preuzeo ulogu da u svom domenu, u domenu svojih ingerencija, sprovede aktivne mere energetske efikasnosti. To su više oblasti, oblast komunalnih sistema, pre svega oblast daljinskog grejanja i oblast javnog osvetljenja, oblast zgradarstva, zgradarstvo u javnom sektoru, u privatnom sektoru, kao i drugi delovi sistema u kojima mogu da se sprovode aktivne mere energetske efikasnosti. Od aktivnosti koje sprovodimo vezano za zgradarstvo, ja bih istakao dve linije koje je gradska uprava ove godine pokrenula i aktivno sprovodi. Jedna linija jeste po osnovu zakona o stanovanju, gde je raspisan javni poziv za sufinansiranje mere energetske sanacije, termoizolacije na fasada određenih objekata. Tu je bilo opredeljeno nekih 13 miliona sa PDV-om, sredstva su raspodeljena i u ovom trenutku se nalazimo u fazi pred izvođenje određenih radova. Druga značajna linija po kojoj isto sprovodimo ove mere energetske efikasnosti jeste Gradski budžetski fond za energetsku efikasnost. Ovoj godini smo opredelili 1.850.000 dinara za dve aktivnosti, za aktivnost sufinansiranja internih mernih uređaja u sistemima daljinskog grejanja i za sufinansiranje izradu elaborata energetske efikasnosti. Ovde smo imali značajno interesovanje, tako da, ali nisu sva sredstva angažovana, tako da nekih oko milion dinara ćemo pružiti kroz subvenciju, sufinansiranje zainteresovanim korisnicima. Vi ste bili u programu, pričamo i o 4 škole u Pirotu koje su počele da se greju na biomasu. Da li je to dalo rezultate? Evo, početak grejne sezone očekujemo za nekih 10 dana. Na koji način je i kroz ovaj program gradska uprava pokušala da upravo radi na energetskoj efikasnosti? Znači, i u tom domenu grejanja javnih objekata, obaveza lokalne samouprave da sprovodi, znači, te mere energetske efikasnosti. Dosta je poznato javnosti da smo mi prepoznali taj problem u tih 4 škola, problem njihovih kotlarnica, njihove lokacije, nemogućnosti povezivanja na sistem daljinskog grejanja, i taj problem smo rešili kroz javno-privatno partnerstvo, gde je javni partner investirao u opremu koja proizvodi toplotnu energiju iz biomase. Nakon završetka prve godine tog partnerstva, koja je aktivno, taj period je krenuo oktobra prošle godine, sad smo u septembru, možemo reći, već imamo te podatke, da je ušteda, samo gledamo uštedu, materijalna negde oko 35% u odnosu na neke prosečne troškove zadnjih 3 godina pre početka partnerstva. To je negde u novcu oko 9,5 miliona dinara.
svakako značajna sredstva. Važno je napomenuti razliku između same uštede energije i energetske efikasnosti. Tu jeste velika razlika, počevši od onih malih kućnih aparata koje nekada i ne isključimo, a nisu nam trenutno u upotrebi. Vaš neki lični stav o tome i kako građanima zapravo objasniti, tu nailazimo gotovo i na neki problem investitora koji prave i nove zgrade, oni ne vide kao konkurentnost to, a imaju recimo dobru mogućnost da prave zgrade koje su energetski efikasne. Problem povećanja energetske efikasnosti jeste kompleksan problem. Način rešavanja možemo definisati u više nivoa. Jedan nivo je strateški, to je to što smo otprilike mi uradili, strateška zamena izvora grejanja, ugradnja kvalitetne opreme. Drugi nivo jeste na nivou samih potrošača objekata, gde bi trebalo da se koriste efikasni sistemi i da se koriste efikasni načini gradnje. I treći nivo, onaj koji je možda najprihvatljiviji za obično građanstvo, jesu one mere energetske efikasnosti koje ne iziskuju nikakvo materijalno ulaganje, znači kratkoročno domaćinsko poslovanje, odnošenje prema objektima, prema opremi, prema načinu korišćenja energije, tako da mi opet kao gradska uprava sprovodimo meru u svim tim oblastima, na svim tim nivoima, a ono što bi mogli svi naši sugrađani da urade, pre svega zbog sebe, jeste da domaćinski koriste ono što imaju na način, opet i tu stojimo mi na usluzi da sa nekim savjetima, sa nekim sugestijama, eventualno sa nekom pomoću, tako da, ali osnovno je da se prelomi ta svest kod svih nas, da su to aktivnosti, mere koje pre svega se radimo zbog nas samih, a ne zbog nekog drugog. Bojana, evo za kraj samo još jedno pitanje. Sa GIZ-om imamo takođe dobru saradnju. Vi ste i pre par godina imali jednu zanimljivu izjavu, meni je bar ostalo onako u sećanju, a to je da Nemci ulažu dosta toga i svoje znanje i financije da bi promovisali svoju zemlju. Na koji način može Srbija da ide u korak sa većim silama, sa većim zemljama upravo u ovoj oblasti? Da li možemo da očekujemo da kroz koju godinu stanemo bar koliko toliko rame uz rame sa tim većim zemljama? Sam postupak, proces energetske efikasnosti povećanja jeste jedan proces koji traje. Ono što mi možemo i što se trudimo bar ovde u gradu Pirotu da kopiramo primere pozitivne prakse od drugih zemalja koje su lideri u ovoj oblasti u svetu, pre svega to je Nemačka. Imali smo sreću da ostvarimo vrlo plodnu saradnju sa Nemačkom. Osnovna organizacija preko koje sama Nemačka država sprovodi te aktivnosti jeste puno pominjeni GIZ, znači to je ta Nemačka organizacija za tehničku saradnju i pomoć drugim zemljama. Osnov sa naše strane zašto imamo dobru saradnju jesu i rezultati, jer svaka saradnja očekuje ako se pruža pomoć nekom partneru da i taj partner treba da uzvrati dobrim rezultatima, dobrom praksom. Za sada mi imamo dobru saradnju, dobre rezultate i u naznaci imamo još neke projekte kojima bi još neke druge oblasti pokrili. Tako da je to ono što smo mi mogli, mi smo se trudili da odredimo korektno i sad rezultati polako dolaze. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Marija, evo, imali ste priliku da čujete sve informacije vezane za energetsku efikasnost što se tiče samog grada, sa kim sve gradska uprava Pirot sarađuje i na koji način možemo zapravo da mi u svakom trenutku radimo i na uštedi energije, ali i da poboljšamo energetsku efikasnost. To je svakako važno i trebalo bi da svakog dana zapravo radimo na tome.